On je na toj konferenciji za štampu rekao da je legitimizacija i legalizacija kosovske nezavisnosti učinjena besmislenim ili ne znam kako je nazvao pitanje postavljeno Međunarodnom sudu pravde. Za njegovu informaciju to pitanje su formulisali najveći pravni eksperti u srpskom međunarodnom pravu, ne političari. A političari su preuzeli odgovornost za to pitanje. Postojale su samo dve opcije za njegovu informaciju, iako ja verujem da on to zna, ali upotrebljava ponovo huškačku politiku i vređanje svojih političkih oponenata koji su se borili za nezavisnost Kosova, da bi on sebe uzdigao u takozvanu patriotskog lidera. Dakle, imali smo dve opcije. Jednu da tužimo pred Međunarodnim sudom pravde neku od zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova, to je bio i predlog Vojislava Koštunice, i drugo je bilo to pitanje da li je to što su albanske institucije proglasile kao nezavisnost Kosova u skladu sa međunarodnim pravom. Elementarno, logično i normalno pitanje. Za njegovu informaciju, da objavestimo građane Srbije, Međunarodni sud pravde je izbegao da odgovori na to pitanje. Međunarodni sud pravde je doneo odluku po kome oni koji su proglasili kosovsku nezavisnost nisu imali pravo to da uradi, jer nisu imali legalitet da proglase takav čin, i u tom smislu to što su oni to proglasili kao nezavisnost Kosova nije povredilo međunarodno pravo. Znači, Međunarodni sud pravde nije odgovorio na pitanje, nego je izbegao da odgovori na pitanje. Tim pitanjem Srbija ni na koji način nije legitimizovala i legalizovala kosovsku nezavisnost, a bestidno je od strane predsednika Republike da obmanjuje građane Srbije šta se desilo samo nekoliko godina u prošlosti u vezi sa Kosovom.